Este bem prédio leva spawn dos máximos, das máximos sempre no Minecraft, novo Minecraft episódio. Vídeo são para o Facebook. Tá com tal lugar mais, tá acho mais grande ou não Minecraft? Tá bem? Acho que são outro preparativo. Então, no meu das tinha o novo Minecraft, tá bem? Mas tinha novo negócio não sei até. Só me trepam nisto da jedem. Uzet ću ovo, zašto ne ništa drugo da jedem. Znači, da sam za facecam da imam puno lajkova, tako da. Snimit ću za facecam. Evo li moj, da li imam mi armor? Armor, ne. Ali nećemo tušiti armor. Prošli epizodi, znate se samo što se desilo, ponošli smo konačno diamonde. Tako da, moramo ovo se da usnimo. Što nema to što potrebno. Ljudi moji, idemo da probamo pickaxe. Da li me verujete? Onda ubijemo ovo. Sada ćemo praviti ljudi moji Thor. Thor, video sam četvrti epizoda, nema Thor. Uglavnom šta se ovdje dešava. Moram se približiti pred kameru. Da me vidite lepo. Moram ovdje brati mnogo mi čudno. Ljudi moji, pravit ćemo Thor, neće ubijamo životinje. Mislim, ali mi imamo šagrepu, moramo nešto da radimo. E da, ovaj šagrepu mi je dao šagrepu. Joj, nemamo šagrepu, ljudi, za spinje. Ali moramo napraviti farmicu, jer smo to napravili. Nismo, dve stvari ćemo napraviti. Ajde, pokupit ćemo seed. Jer kad prebrati dva seeda. Ovo imamo tu neku vojnicu. Eto ovdje mnogo dobijamo seedova. Kako vidite kako lako se dobio, what the fuck. Neka sreća. Više nema sreće. Koliko mi davala sreća, da malo više sreće. Mislim meni. Izvinio se da mi se vidio prste, još obrasti da mogu gledati drugačije. Ovo tamo je ok, ali bukvalno. Imamo već 10, 11. I danas će vam biti, aj 13, srećni broj. Ne, to je nesrećni. Pišite u komentarima koji to je srećni ili nesrećni. Ja mislim da je nesrećni, ne nesrećni, brate, što je priča. Dobro je moj, ovdje je svinja. Idemo sad da pravimo, kako se zove, farmu. Ali ovdje ima crafting table, dobre. Ima bukvalno crafting table, tako da napravit ćemo tu jednu motiku. Pravit ću stikove. Gdje mi je drvo? Stikovi. I jedna motika. E, tako, imamo sad jednu motiku. Što nam je super. Bog nam ne treba. Ljudi, ako nešto čuje, to su svoji rođaci. Idemo dalje. Samo je regenerirati, ne znam, pričam. Znamo, ajde pronađemo ono tamo kod okean, tamo vidio sam jedan okean. Ne znam, kad smo skupljali sidovi, vidjeli ste. Tamo ima jedan okean, tako da će odemo tamo. Da pokupimo, da stavimo farmu. Ja mislim da će nam trebati zemlje. Tako da, 13 zemlje, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, i još jedna. Bra, idemo sad, ja mislim da si imao zemlje. Nije, nisam imao, dobro što sam čas prišao. Razmišljao. Da je ovdje već imala zemlja. Ja sam podala. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sad ljudi moji ovo sadimo. Zašto mi se bre vidi? Sad ovo sadimo. Ovo je nezgodno za facecam. Dobre. Okej.
Nemoj, to je to. Zalazi sunce, tako da moramo beži da pobegnemo kući. Znam. Dođi bre u vama. Mislim, kad bijemo od ovo. Od ovo, od ovo tu. Više ne radi magije. Ima došao zgroz kući. Brate, puko mi creeper, ovo da vidite. Tačno da mi je puko. Zašto, brate, ne mogu da se krećem. Ovdje je zombi. Koji nekako umra. Evo vidite odavde šta se tu desilo. Tamo dobijemo zemlje. Ljudi moji, šta ćemo danas raditi? Da. Da vam pravimo farmu, to smo uradili. I sad, treba nam drva. Za tor, ako niste navi će pravimo tor. I sad rekao sam već na početku videa. Ali ja nemam sekiru, tako da otići ćemo ovamo i da pravit ćemo neku sekiru. Ne neku sekiru, nego sekiru. Ako je brže. Kad mi se tako pojavi, moram da se tako da kraftim, nego me mrzi tako. Ljudi moji. Koje drva? Ajde ova. Ova ćemo drva, što bukvalno nije na drva, mislim ima. Vidi, zbog fejske mi jedno mogu da udara po košku. Dobre. Evo samo radim zbog lajkova. Idemo da isečemo drva. Tako da, mi ćemo skupiti 500 k. Šalim se. Mi će skupiti 5 steka panjeva. Uf, pa to bi ima za celo preživljavanje, bukvalno ja vam kažem. Kad Dušan kaže, to je tačno. Šalim se. Ljudi moji, pokupit ćemo sad neki blokovi, mislim da to popnemo. Idemo. Penjamo se. Neko zvoni. Izvinjamo se. Da li je moguće? E sad ću se ovdje popne blokovi. Ovo ću ga da vatim. Sam zvijem. Konačno da smo stišli, jao. Mi rekao da držim shift. Dobro, idemo dalje. Za iste pare. Još ćemo da ga sakupiti. Sam jako neko potrebno. Evo ovdje puno drvića, tako da pa su stvorene dobro dobro dajem. Tako da, ljudi moji, idemo sad u farmu. Evo, ajde, gledam koliko smo drva sakupili. 38, male, sine, šta je to, znate mi koja je to količina drveta. Evo, idemo ovdje, da pravimo taj veći tor. E, tu. Mogu česte, prvo ispraznimo stvari. Ovo nam je nepotrebno. Ovo nam je zaista nepotrebno. I ovo nam je nepotrebno. Šta ima novo? Nema ništa novo. Jabuka. To je novo. Dobro, ja mislim da će ovo biti dovoljno. Da možemo da da napravimo. Gdje mi je sad... Aha. Lepo krak. No, evo vidite koliko smo napravili. Evo ljudi moji, vidite koliko smo napravili. Sad ljudi moji, kako se to krafte? Treba nam što pići. Zašto to? Zašto? Od ovo ću, eto. Radit ćemo ovako puno. Sad idemo napravimo te mertevine. Kako je mertevine, bro, što je priho? Priča, šta je ovo, koliko svega. Ovo će nam trebati i za drugi tor. Samo jedno neko stane. Kuk, stek! Stak! Stak! Jedno je... Šta? Šta se... Da, da. Treba će nam ono... Znate ono kako se kraftuje. Ja zabravim kako se to kraftuje. Ovdje je nije ovdje. Gdje je? Gleda, to ne može se na kraftuje. Ne znaš što ne postoji ovdje. Što ne postojiš? Ovdje je neko ko...
pokušati to napraviti, možda će mi trebati još to piće. E pa jeste, treba nam još to piće. E, zapamti dušne, to se tako kraft. Zapamti šuplje glavo. To je to, zapamti to. Stavit ćemo to tu, ovo tu. Idemo da pravimo tor. Da nisam prvo za šta će biti. Prvo će biti za krave, jer to oni, znate kada ispečete, kako se zove meso od krave, na 4 butke daje. Tako da, prvo ćemo za krave praviti krov. E, tor. Neće to biti sad. Sad ćemo da vidimo. Evo može ovdje. Znam da je daleko malo naše kućice, tu je pa nije baš toliko daleko. Ali ovdje imamo najviše prostora, zato sam ovdje odabrao. Evo vidim ako ćemo to sagraditi. Kad bi bilo na kompjuteru, brže bi sagradio, zato što ima miš. 1, 2. 1, 2, 3. Ovdje 1, 2, 3. Sada je ovo bolje. 1, 2, 3. Imaj, radi ovako ide sad. 4 komada ima, bukvalno, ja ne znam ovo da radim. Sad, koliko je ovo? 3 komada, ali ovoga sam će biti 2. Tako da ovdje treba ovako. 2, 3, 1, 2. Uff, ja se ovdje zajebam za ograd umjesto da pravim. 1, 2, ovako treba, ajde više. Mogu... Ajde do ovdje. Ne bre, tu, brate. Tu da sam iz prostor. I sad imamo ovo ovdje čudo. Obirč fence gate. To je to. Imamo to, vas napravimo od ono tamo drva, da se razlikuje. Ali dobro, čujte sad smo napravili kako treba epizoda 12 minuta. Ovdje je pećina, ona podvodna, znači bila ona. Mrtva si, mrtva si. Idemo sad kući, ne kući, nego treba nam pšenica. Idemo i da uzmemo krave. To ćemo u sljedeći epizod, i sad smo napravili bar nešto. Pig! Pig, ubio sam kada za ruku, ubio sam je ili ubio sam kada, vidi uništi mi ovo, tu kriperčino jedna glupaska, tupava, to je tupavo, to je tupavo stvorenje, ne znam koliko je 0 plus 0, idemo tamo kućicu, ja sam ovdje htio da uđem, tamo nam je ono što smo obeležili. Evo tu su nam naše prelepe stepenice. Otretile mi se na mene ovca. Tako da idem da ih šinem. Idemo gore. I da prekinemo epizodu. Inače je promijenio se skin kao što možete vidjeti. Čuti brtamo. Idemo dalje. Znači nam trebati što ja radim. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se video nemojte zaboraviti da lupite za like. Lupite i subscribe. Hvala se na dušnog simeći i šerite video, obvezno. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.